I dobrodošli još jedan snimak, ja sam Nexim, danas sa Nikolom igram Hearthstone, tipa ja nemam pojma kako se ova igrica igra, ali deluje mnogo cool, a on otprilike zna, hoću da kažem ono znak pravila, tako da ono... Nisam ušliku loš, malo sam pretjerao. Dobro, dobro, inače ovo je trenutno i live stream koji Nikola na svom Twitchu streamuje, tako da nadam se da gledate ovo uživo, ako gledate ovo na mom kanalu posle, ili na Nikolijom kanalu, ne znam da li ćeš da kačeš stream, možda. U svakom slučaju... Neću skačiti stream zato što je to previše ono za moju konekciju, da, da snimam 2 sata materijala i onda... da, mislim, okay, onda moram da gledam ponovno ta 2 sata materijala, pa tek onda. U svakom slučaju, ako gledate ovo na ovom kanalu, pratite moju i Nikolinu Facebook stranicu gdje ćemo da objavljujemo live streamovanje kad je, tako da... Ovo je trenutno live stream na Nikolinom Twitchu, tako da, da znate, ako gledate na kanalu, ovo je već bilo nekad. Jel me zezati ili stvarno nek se neče kako treba? Aj vidi, sredim to da se čuje kako treba, a usput da je objasnim, dok ti to središ, objasnim ljudima. Ovo sad što gledate, ovaj tipa tutorial, a on Nikola trenutno spectatuje ovo što ja radim, znači ne igram protiv njega trenutno. Izvinjam se, trenutno... ja moram da malo imam neku interakciju sa chatom, tako da... Da, on trenutno... Da će se mešati, ali to nemojte... Mislim, ja ne znam kako da mutujem Skype samo, mislim, znam kako, ali to je previše posle. Da mutujem Skype. A čekaj, šta se dešava tačno, šta radiš? Pa pošto ću morati da pričam sa chatom, pa onda to smeta u tvojim klipovima, verovatno. A čekaj, misliš da bukvalno govoriš sa njima? Sad se čuje Nexen, dobro, super se čuje. Da, ja moram da pričam sa chatom jer vidim, znam, znaš, mislim, ceo Twitch stream je u vezi. A misliš pročitat ćeš pitanja, telefon i odgovoriti? Da, to. Na ne, to je okej, okay, to je čak i cool, ono, hoću da čujem šta ljudi pričaju, ono, možda imaju pitanje za mene, pa da joj odgovorim ja. Odlično, puno ljudi na chatu, inače, mnogo koliko više ima za sad ljudi? Trenutno ima 20, ja mislim, možda malo više. Okej, okay, pozdrav za svih vas 20, subscribeujte Nikolin kanal CyberProls. Ovako, sad za početak da vidimo, znači, aj reci mi šta radimo, ovdje mi sad stoji, znači ovaj neki mrlo, da ga kliknem, verovatno treba ovdje dole. Muzika se čuje baš slabo, okej, okay, da, to ti je, sad imaš karte, normalno. Okej, okay, Murloc Rider, šta mi on tačno? Dakle, to je jedno tvoje čudovište, naprimjer, igrao si Yu-Gi-Oh možda? Igrao sam Yu-Gi-Oh, da, ali pre milijon. E sad, u Yu-Gi-Oh imaš čudovište postane, imaš spellove, trap karte i znaš sve ono. Da, znam, e sad, znam to. E sad, imaš čudovište i imaš spellove postane. Imaš oružje sa tvojim karaktere, ali to je postane malo. Ovo su ti na primjer čudovište i on sad ima ovaj donji levi broj koliko ima za napad. Aha, znači to mu je kao snaga, ono, snaga da, mu je 2. Da, a drugi broj je koliko ima healtha. Dobro. E sad, to je drugačije od Yu-Gi-Oh. Jer on kad napane, on će izgubiti health, jer će se oduzeti i protivnički bodovi za napad. Aha, znači kad ja napadne drugog, zapravo jedan napadaju drugog u isto vrijeme. Ovaj što se brani odgovara svojom napad snagom na ovog glavu. Da, a sad... Ok, znači radi primjera, sad radi primjera, čisto mi da li sam ukapirao. Ako ima on neprijatelja koji ima attack 2 isto kao ja, ali ima 2 healtha, ja jedan, ja ću da izgubim mog, ali će onda izgubi jedan health. Ako napadneš ovoga ko ti stoji ovdje, proti tebe. Dobro, ako napadnje njega, da. Onda će te oboje umreti. Da, pa to, razumijem sam. A šta znači kost gore, ovo jedan, to je vjerojatno nešto... Pa ovo je ovdje kost, ova gore je jedan kao... E sad, za svakom počasu dobiješ po jedan mana kristal. To je ovo što je... To je ovo dole desno. Jedan od jedan, da. E sad, počinješ... Tipa ako imam 2 kristala, treba mi tipa 4 kristala, ne mogu da samerujem tog ovako. To je... u principu mehanika žrtvovanja, na primjer Yu-Gi-Oh, znaš kako imaš... Žrtvovao sam karte, da, po kartama. E sad imaš mana kristale, na primjer ako u ovom potezu imaš jedan mana kristal, a ovaj ti zahtjeva jedan mana kristal, onda iskoristiš na jedan da bi njega prizvali. Ako imaš 7, onda možeš na primjer 2 čudovište, 1 od 3, 1 od 4 i znaš... Aha, da. Znači da samirujem ja sad ovog ovako negde, bilo gde ovde. Da, sad ga prizoveš. Bilo gde ga stavim, hoće li on... Ti ne možeš napadaš potezu u kojem su prizvani, nego oni moraju da imaju taj jedan potez u kojem spavaju. Da bi tek po sljedećem potezu, zato što oni nemaju efekat charge, ako imaš specijalni efekat charge, onda možeš napadneš istim potezu, o to ne vezi sad. Ok, sad, znači u principu postoji... uvek planiram unaprijed jedan potez, znači stavljam lika koji će tek sljedeći potez uvek da napadne. Uvek moraš više od jedan potez da planiraš unaprijed. Da, razumijem. Znači da imam end turn sad? Ta mehanika postoji zato što on može direktno da te napadne. Ne mora da napadne tvoju kartu, pa ako imaš prazan teren, onda da te napadne. Ok, znači nije kao u Yu-Gi-Oh da moram dočistim sve ono... Da. Dobro, znači sad tipa mogu, šta sad radim, znači if you run out of the health... Aha, ok, koliko health imamo na početku, nisam ni video. Imaš 25, počinje od 25 ovaj, ili 30. Pa ne znam koliko mi je skinuo sad ovdje. Ja mislim da ima 30. A on ima 10, ovako bude lakši vrlo. Ili 25. Neko zna, da li 25 ili 30. Sam imam se. Ok, sad imam nekog raptora, ova karta mi se sviđa. On zahtjeva 2 kristala. Kao koja imam, znači svaki potez ja dobijem po jedan kristal. Da, svaki potez po jedan kristal. Ima nekih
magični karata koji ti daju i kristale, to nije bitno stvar. Ok, sad ako ja primjer samenujem sad ovog ovdje da spava, da li i dalje mogu da napadnem s ovim nekoga? Da. Znači svaka možeš, karta može da se iskoristi u potezu. Da, nemaš ograničenja kao Yu-Gi-Oh. E, pa to. 30 na početku, lepo rekao 30. E, pa dobro, ok, sad ću ovog da samenujem. Bum. Ok, znači on sad spava. Nemojte sad... da dostavite ljudi, shvatit ćete i vi, kaže ja ovo do sutra ne bih skontao. Da, samo polako, znači, samo polako. Znači se lako, samo osim internetu. Radite pažnje, ja recimo kapiram sad sve, znači gledate koji je jači i napadate. Znači ti možeš sada imaš izbor, ali ćeš napasti njegovo čudovište ili ćeš ga napasti direktno? Ok, a ja ću pratim tutorial sad, znači tipa sad povučem ovako na njega tu, jel? A ja ne znam koji su ti sad, šta ti tutorial govori, pa zato ne znam. Tutorial mi kaže atak, da napadnem njega, pokazujem strelicom i sad kad povučem mogu da napadnem ovako. I tipa oba to... izginu. Da. I sad ide man turn, pošto nemam ništa drugo. Jeste ekstra igrica. Ok, a jel svi dobiju iste karte ovo kao za tutorial? Da. Ali poslije imaš botove, pa onda kad pobiješ bota, onda dobiješ njegove karte i vidjet ćeš. Da, mislim, da, ne razumijem. Botove, nego sa svakom, mislim u moje vrijeme je bilo to sa botovima, ali sada, kad sam ja počeo, ali sad imaš... Aha. Ako igraš s jednom klasom, više puta oni će ti osvajati. Ok, a reci mi ovo, jel sad ovo zbog tutoriala imam tri ova mana kristala ili svaki sljedeći potez, iako sam potrošio tri, dobijem četiri? Svaki potez dobiješ. Po jedan više od onog što sam, aha, ima, e, ok, napuniti kapira. Se, da. E, dobro, i sad mogu li ja da napadnem pa onda da samenujem ili bi valjalo da samenujem pa da napadnem? Pozdrav Vukice, eto, nek se nam si snimku. Samenuješ pa onda napadaš, uvijek prvo... Prvo samenujem pa onda napadam. Da, pošto imaš neke klopke posle i uvek ti je, uvek radiš manje rizične poteze prvo, to je samo naopako. Aha, dobro. I ništa, sad ovaj kaže 3, 2, sad mi ništa ne kažu tačno šta dunaj, znači sad ja sam biram. Okej, ovi su oba slaba, mogu da ih uništim, okay, pa... Dale, YouTube, ne znam zašto ne možeš pustiti stream, ali ako svima radi, samo tebi ne radi, onda... E. Možda ima slabu konekciju, ono, mislim, treba ti konekcija za stream, ono što dobro. Tipa... Probaj klikni Ctrl i F5, to će refreshati stranicu skroz. Pa da. Onda ako ne radi, onda ne znam. Ako ne radi posle toga, onda pogledaj na mom kanalu, u svom slučaju bit će na kanalu. Pozdrav, Raja Paja. Evo ovako sad, da li mi predlažeš da napadnem njega, koji ima 10 healtha svojim, ili da napadam u dvojicu? Tipa šta ova dvojica mogu meni tu rade sad? Oni ne mogu ništa ti urade, sad on ima samo 10 healtha njegov. Da. Ovaj karakter gore. Ja mogu da mu skinem, znači do 7. Da, ti, znači možeš ga napraviti što da ga završiš u sljedećem potezu, na primjer. Ako dobiješ neku dobro, ne možeš, zato što nemaš čačka rata. Samo ga napadni direktno. Jer znači on ima da ne napadam ova dva mala. Ne, zato što ti oni nisu nikakva pretnja. Aha, znači napadam ove ovdje samo ako su mi pretnja. Pa, u principu, to je malo kompleksija toga, u principu, ali da. Trenutno u ovoj situaciji ti oni nisu pretnja. Okej, ajde, napašću njega. Skinuo sam u 3. Okej, kapiram to sa healthom, imam end turn. Pitate neko da li znaš Nikolu Mišavića. Nikolu Mišavića? Nišavića. No. A, Nišavića, a. Znam kako bi, stalno zaboravim kako se zove YouTube kanal, znam ga. Eto, pozdrav. Pozdrav veliki za Nikolu, pozdrav veliki. 40 troje na streamu zapravo, to je puno. Ok, veliki pozdrav za svih 40 ljudi, nadam se da uživate u tome kako pokušavam da naučim Hearthstone. Ok, znači opet sam Raptora, dobio on sad ovdje, ono, leži. Stoji, ne, tog sam imao, dobio znači, sam. Uuu, ovaj ti je, jel čekaj, tvoj potic sad? Da, jeste. Vidiš ovo ima na primjer 5, on je vrlo jak. Znači valjalo bi da nam nešto radi povodom toga. Bi da ga, inače u normalnom okruženju bi ga ubio, ali pošto bi sad, ako napadneš njega, onda će njegov karakter imati 5 healtha. A taj njegov pas ili šta je već, on neki kao ima besnilo. On ima 2 healtha, ja imam 2 napada, a on ima 5 napada, on će mene dubio, ali će ubijem ja njega. Ne, ali ne, zašto bi ga ti sad napao? Naprimjer, ako u sljedećem potezu, da. Ako ga sad napreneš s ovom ribom tvojom, s krokodilom, on će imati 5 healtha, a tvoje dva čudovišta imaju 5 zajedno. Znači da će sljedeći potez će moći da pobediš meč, ako ti on u sljedećem potezu ne uništi nekoga. Tako da iako on ima jako čudovište za 5 za napad, on će u sljedećem potezu morati da ga iskoristi kako bi uništio jedno tvoje čudovište. Znači, ti želiš da ga natjeraš da... Da, ne moraš i da gubiš svoj potez kako bi uništio njegovo čudovište, nego tim napadom natraš da on gubi svoj potez kako bi uništio svoje čudovište. Ok, da napadnem njega direktno onda ili... Bila Hođić, evo pozdrav iz tebe, u Nexonovom klipu si. Ok, što mi predlaži, napadnem znači direktno njega? Da. Okay. Pravit će top 10 igara 2014, ne, 2015 će praviti.
pošto je ovo 2015. godine. Okej, okay, ja već znam koji će da bude, koji igrač će da bude u mojih top, ono, top 5. Ona sa bombama, definitivno. Oh, što ću ja staviti u prvih 10? Ne, ali definitivno, toliko dobra igra, mislim, ono, jedinstvena je to, je, ono. Okej, okay, a šta dok mogu tačno da vidim? Kliknite dole follow, to ne košta ništa i to... Da, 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 znači, followujte stream i dobit ćete obavešenje... Lajkujte Facebook stranici, sve, da, da, da. I sad prebujte se na YouTube kanal. Ok, fire... Sad ću ga unišiš. Nešto sam radio. To ti je specijalna karta, imaš dole što ti radi. Deal 6 damage, znači... Ok, znači s ovom kartom, bukvalno na početku svog poteza mogu da dealam 6 damage na bilo šta. Da, ali 4 mana kost, što je okej za tako nešto. Aha, 4, aha, okej, dobra, ja imam 5, znači u principu mogu da uradim ovo, ovako, i da ga uništim. Ekstra. Mislim da ne može sa nama na Skype sada, Johnny. Da, pošto sad trenutno snimamo i streamujemo, da, okej, click to continue, okej, znaš šta sam dobio, reward. Draw two cards. Dobio sam dvije karte. Neke dve random karte, jel da? Dop. E sad, šta imaš? Imaš još tutorial ili hoćeš igramo? Pa ajde, ajde odradim još jedan tutorial pa da ti se odradi moj. Ne vedete koliko god imaš, ja ću spektatujem. Okej, okay, znači da idem sad jednostavno Milhouse Menestrom da play. Play. Dobro, a kad ću da povučem one dvije nove karte, da ih izvučem? E, to ću poslije kad budeš pravio svoj prvi dek, pa ćemo aha, da vidimo. Aha, e, okej, znači to posle ovoga recimo. Pa kad završi sve tutorial, imamo mi vremena. Aha, a zašto mislim... sam ja ova Jaina... Proudmore, kako se pa, zove? Pa imaš nekoliko karaktera i onda ti biraš kog ćeš heroja da imaš. Okej, okay, mogu bukvalno izaberem bilo kog. Da, ali to ti samo za tutorial, vjerojatno, Jaina, poslije ćeš sam. E, dobro. Joco, vidio sam poruku da igramo sa Supreme Nexusom, ali ne mislim da bi... Mislim, on je ipak mnogo bolji u ovoj igri. Da, tipak možda kad naučimo, mislim, volio bih sa Supreme Nexusom bilo šta da igramo, ono, mnogo cool lik. Veliki pozdrav sa Supreme Nexusa. S njim sam ono igrao Kinect tamo u hostelu na Balkan Tube Festu sve, znači bilo da, volio bih ja, ali... Mislim, trenutno samo učimo igru, tako da još prema... Okej, okay, sad imam 3 karte odmah i imam jedan ovaj mana, okej, okay, znači u principu mogu da prizovem samo ovog ovdje Murloka i to ću dobro, znači bacim njega i tipa samo ću da idem end turn, ali nema šta drugo. Milhouse Manastorm. Milhouse Manastorm. Milhouse, kao ona iz Simpsona. Dobro. Čitam chat, Sweetie Pie, znam ko si ti, pozdrav iz tebe. Znam ja ko je Sweetie Pie, pozdrav. Samo uđem na stream preko komp, da vidim šta se trenutno dešava tu. 41. Čitam, vidiš da čitam. Okej, okay, hoću li da prizovem ovog ovde sad, Bloodfang Raptora, imam 2 mena i 2 Quaston. Drugi potez slobodno, možeš. Okej, okay, ajde, malo mi, je, malo, mi je, malo mi je neobično ovo, nekako se mnogo rano spusti ova karta. Volio bih da se spusti recimo karta kad mi, ako vidiš gornju ivicu karta, kad dotle tek dođem, znači mišljam, a ne ovako odmah. A ja ne vidim ono što ti vidiš, ja mislim. Aha, okej, okay, znači da prizovem ovog raptora. Da, prizovi. Bum, okej, okay, prizov sam raptora. I sad mogu već da napadnem sa ovim murlokom njega gore, da ga napadnem. Tipa jedan ću mu health skinem, ali ono. Pa da, mislim to je jako dobro za ovako rano. Pustit ću okay, ovu muziku iz igre ipak. A zapravo skinuo sam mu 2 healtha, da imam 2 napad. E, i dobro, i sad nemam više mene. Ček se, kažu ne rade stream, ja mislim da radi sad. Da radi, vjerojatno. Bilo bi dobro kad bi imao laptop neki blizu, ko bi, da bi, kad bi mogao provjerati. Da, imam ja tablet, ali ako bih pustio stream na tabletu, onda znaš, internet više. Da, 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 da. Dobro, evo, radi, radi stream. Okej, okay, okej, okay, super, super. Okej, okay, sad imam 3 mena, imam ovo ovde, od 3 imam ovo ovde. Znači imam raid lidera, koji ima 2 attack i 2 health, i imam... Arcane Intellect, draw 2 cards, da li da povučem to? Da, slobodno, jer on nema trenutno čudovišta, ti možeš iskoristiti što god hoćeš. Na primjer, draw 2 cards je veoma dobro za ovakvu ranu. Ako nema okay, nikakve kretnje trenutno. Ok, evo izvlačim 2 karte, 1, 2. Pozdravim sam... te, Barda Kot. Ok, znači pozvao, prizvao sam ovog River, mislim izvukao sam River Krokodiska. Dobro, samo možeš napneš samo, pošto u ovom potezu nemaš da, da, pošto nemam više ovaj, nemam mane više da samenujem. Filipe, vjerojatno, ne znam da li ćemo preći na neku drugu igru. Možda? Vidjet ćemo već. Mislim, šta imamo kao opciju za drugu igru? Mislim, ne znam, nisam. Možemo da igramo Keep Talking. Da, tipa možemo da igramo onaj... Ali bih morao ja tebi onda da ovaj, pomažem. To bi bilo malo. Može i obrnuto, što ne.
Pa da, pa ne, ti streamuješ pa zato, ali onda da očekuju da neće biti najbolja stvar koju su ikad videli, što sam ja smotan. Ok, da, da li da ga gađam sa Fireball, ima tipa deal 6 damage? Ne znam, prerovno mi je to jer ima 4 mana kristala, to je za tebi sve. Naprimjer, možeš raid lidera, to je ovaj ork veliki. Aha, ok, ja bih, ajde da. Ne, ajde. Ne bih njega prizvao, ne, raptora bolje. Ok, ajde, raptora. I samo to je u stvari da prizovem, da ne radim ništa drugo. Reci nekstveno provjeri Skype iznenađenje. Imaš iznenađenje na Skype-u. Aha, ko mi to kaže? Ne znam, ZombiU ne postoji za PC, ja mislim. Test online nisam. Sviti baj. A, ZombiU za PC? Hmm. Ok, River Crocolisk, mogu i njega da prizovem, da li da ga prizovem? Da. Što da, što ne? Dobro. Koliko god njih može prizoveš u jednom potezu, to je uvijek dobro. Da imaš kontrol trena. Da, da. Tipa sad ću dobijem, u sljedeći potez znači dobijam 5 mana, jel da? Polako Jogi, bit će ti jasno, da u sljedećem potezu ću imati 5 ukupno i onda može prizoveš. A da, zato prizoveš. Je ovaj nakupio sad mane, ko zna koliko. Ne vezi se, pusti njega. U sljedećem potezu, evo ga, sad je svoj potez. Okej, okay, Arcane imaš... Explosion. Dobro, to nećemo još, zato što nema ni jedne minione. Ali ti možeš prizoveš ovog raid lidera, orka. I sada on ima efekt your other minions have plus one attack. Uuu, to je dobra stvar. Da, tako, vidim. Dobro. Sad ga uništi. Sviđa mi se koliko je prosto, tipa u Yu-Gi-Oh imaš ono blok teksta koji možeš da čitaš. Da, ovo, vrate, ono kao, je... prosto, ovo kao tvoji mogu... ostali likovi dobiju plus jedan damage, ono, ekstra. Ovo je vrati jedno od jednostavnijih igara sa kartom. Da, čuo sam. A jesi igrao kad Magic the Gathering, tipa, vidio sam... Jesam, probao sam nešto igram, ali... Tipa komplikovane malo, jel da? Da, komplikovane. Okej, okay, da li sad da ga Star Wars napadam Battlefront, jednostavno... nisam igrao, to mi je bilo kad mi je komp crkao, tako da sam propustio, tako sam čekao. Okej, okay, hoću sad da ga napadam sa obala, jel da, tipa ovako i ovo. Ovo kad napadaš kad možeš, što da ne, mislim nema šta drugo da radiš. Dobro, ekstra, i tipa mogao bih da ga gađam sa Fireball. Nemaš kristala dovoljno. A da, nema kristala, okej. Okay. Ćao tebi Dom, jedan GG. Supreme Next kaže srce u kartama. Eto, veruj. Šta kaže? Srce u kartama, veruj to. A ko kaže? Supreme. A šta, on je tu gledao? Ne. A, okej. Okay. Neko ga citira. Ja rekao, nije valjda tu, da ću sramotim. Okej, okay, sad ću ga uniši ga u ovom potisu samo. Okej, tipa samo ću da... Ništa, gađat ću ga sa ovim. Sa ovim. I onda ću ga gađam sa Fireball. Čisto on overkill, ali nema vez. Ma nije overkill kada imaš drugi način da ga... Ne, ali sviđa mi se ovo, tako nekako lep flow ima, ono, tipa... Ono, cap. Pozdrav Harabaja, mislim da sam tebe već pozdravio, nemoj preteruješ. Clash of Clans, ja ne igram, ne znam za Nexon, ili igraš Clash of Clans? Ne volim te igrice, to su igrice, bukvalno da čekaš 6 sati da klikneš 3 puta, znači ne mogu te igra, ja da igram. Kad će priželjavanje, mislim da mislim na Minecraft, sad ću ga baviti. Ok, jel ovo ništa ne treba drugo, mislim, da li bi mogli tipa da pređe on ceo tutorial? Pa može, mislim, meni ovo nije dosadno da te spektakujem. A i meni je interesantno, pošto naučim nove stvari, bukvalno u svakom ovo. Ništa, ali me spektator še daje, okej, da. Ništa, ajde idemo play na ovom liku. Da odigramo ti čisto tutorialčiće ove, na primjer, i onda da napravim svoj deck da mi to pomogneš, pa da odigramo tipa jednu, dve, jedan proti drugu, ono. Može. Okej, da imamo šta je ovo, ovo je neki kao... Sviš ovo meč, možda mi kažeš kako ličiš meč? Start. Tipa, ja mislim da možeš sad da spektatoriš. Evo me. Okej, you go first, znači ja igram prvi. Hava Bavu, zato što ne vidim, na telefonu su mi sva imena tamna, a također mi je i pozadina tamna. Tako da možda ponekad pomešam neko slovo. Dobro. Okej, okay, tipa samo na ovo sam ovog jednog. Pitao te ovaj da li hoćeš Minecraft da snimaš skorije. Najverovatnije čim budem s Teodorom, čim to je Teodora bude mogla snimit ćemo nešto, imamo... Pleb. Imamo nekog stvari. Da, plebs, I know. Šta se radi? Okej, okay, da vidim šta će sad raditi, pa da li da napadnem, u stvari prvo ću da samenujem. E okej, okay, imam dve ove, da li da samenujem deal one damage to all enemy minions, da li da to sačuvam za kasnije? Ne, to je, da, definitivno to želiš da sačuvaš. Ništa, ajde, prizvaću je... njega i uradit ću ovo. Oh, panda, nisam vidio još uvijek pandu u igri. Jer okay. Ovo je bilo upočeno posljednje. Okej, okay, kako se čini ovaj potez, tipa uništio sam ovo njegovo i svoje i samo ovo. Okay. Dobro, enter. Sad nisam siguran kad tačno valja da napadnem neprijatelja, kad napadnem direktno njega. Evo će više naš cool. I, pošto ove mape koje gledaš su interaktivne, inače. Imaš tamo ovo da klikneš za vatru, na primjer. I vidiš tamo gdje su drva. Drva. Ovo dole? Dole, da. Klikne to nekoliko puta. Okej, okay, šta ovdje gore ima? Ah. Vidiš, sve to nešto ima. Što to dobra fora, gledaj, sruših kokos. Okay, ovo tipa... Čuli smo za igru Worms, naravno.
Okej, ovo je u stvari Ko mnogo nije? zanimljivo. E, ja zapravo nemam pojma čemu se tačno radi Worms, mislim znam za Worms, naravno. Pa 2D i onda imaš crvići i onda crvići pucaju na jedni drugi. Okej, okay, imam 3, znači mogu da samo, tipa čuješ li Kjera kako live, vratno čuješ? Čujem, ne vez, ne čujem preš. Ej, jao bože. Okej, okay, znači imam 3, sad imam raid lidera, dobro, s Venom, znači sad ili da... Ili da samenem ovu kartu, deal one damage to all minions. To je što prerad. Da, ne trebaj, ne samo trebaj. Raid lidera i onda da. A, raid lidera, znači dobijemo ovdje u svom slučaju jedan ovaj više napad i onda mogu napadne njega. I napraš ga direktno. A direktno neprijatelja. Pa opet isto, zašto bi napadao njega ako je on pod pritiskom da, da uništi tvoj čovješ? A čekaj, ako je ovo njegova Shadow Pen Monk, tip... A, učinilo mi se da je ista sličica. Dobro. Sve spanci su iste. Da, da, ono... To je malo kao racist ono prema pandama. Ko je na vas ostavio najjači utisak od tubera sa festa? Meni je se Danny najviše svidao. A, to je teško pitanje, mislim, ne bih mogao da vam kažem tako, svi su mnogo cool likovi, ono, drago mi je što sam ih upoznao sve, i youtubere i ne-youtubere, veliki da, pozdrav da, ali Danny me ipak uševio nekako. Da veliki pozdrav za i one koji nisu youtuberi koje sam upoznao tamo, a i naravno sve youtubere koje sam upoznao. Ok, da, 4 hoćeš... mena kristala, da. Hoćeš završiti Alan Wake i ono kad sam stvorio amneziju i to neću zato što sam to počeo pre 2 godine. Neću se vraćati na to. Ej, mene ti pa pitaj, ono, hoćeš li da nastaviš, ne znam, pitaj mi nešto što sam snimao pre godinu dana, no. Nikad ne znaš što će ljudi gledati. Možda ćemo igrati još nešto, možda nećemo, nikad ne znaš. Možda ok, ajde, prizvaću njega. Ok, da napadnem sa ovim raptorom opet direktno neprijatelj. Pa da, isto. Vidiš kako ti on odgovorio malo pre, znači on mora da, on je pod pritiskom sad. Ok, tako. Ali će on posle meni da uništi raid lidera, ali nema se. Meni je Red od Kestra bolje od Veritana. Nećemo igrati League of Legends definitivno večeras, može neki drugi put. Komp. Za specifikacije pogledaj, imaš ispod streama, imaš, postavio sam često postavljena pitanja. Pa između ostalog sam postavio svoju... O, vidi ovo. Svoj komp. Plus 2 na obe ove stavke je dobio. Lifeless Planet, ne znam trenutno što je to, iskreno. Lifeless Planet, to je jedna, čini mi se, ako ne grešim, to bi trebalo da je jedna igrica gdje preživljavaš, ja mislim, na... A ne, to je ono što sam ja snimao, da, Lifeless Planet. A nije loša igrica, ali nije Surano. Nešto posebno, ba nije, to je više kao ima storyline kao pratiš, tipa ti si astronaut na nekoj planeti i sad ono, istražaš neku misteriju, neka ubistva, mislim, okej okay, igrica, nije loša, ali CSGO ću igrati, definitivno. Okej, okay, da im šta sad, deal one damage, da li da dealujem pod jedan damage na oba njegova karaktera? Sad, šta još imaš? Pa mislim imam River Crocoliska i ti tehnički možeš sve to da odigraš što imaš u ruci. E pa to ću onda igrati. Vino 7 definitivno, trenutno imam, ne definitivno, trenutno imam. Da, Harabaya, to je ta konfiguracija, hvala ti. Tipa sve ću ovo duranje, da napadnem direktno njega ili da napadnem nešto do ovih čudovišta, mogu da mu uništim bilo koja od ova dva. Igrao sam LOL, aj nešto na kratko i... Jel Nikola? Molim? Da napadnem direkt njega ili da napadnem nešto do ova dva? Pošto može napadneš ove krokodila zato što je on jak, a nema nešto podao. A da ima 4. A tvoj raptor nije... Da ima... ne. Ma da okej, okay. I sad ova dvojica spava i to je to, end turn. Da. Okej. Okay. Opet panda neka. Pa sve su mu pande. Znam, no, tipa bukvalno su sve pande. Hmm. Trasjenec, a mi... Dok mu ne ubiješ minione ne možeš ga napasti direktno, ovo i ja. To je... Imam 19 godina, da li si rasista inače? Ko, ja? Ti. O, da, baš rasista. Šans nisam. Prema elfovima ili... Ja mislim da su elfovi pomalo gej, tako da sam rasista izgled. A, pa dobro, ako gledamo elfove, da, pošto ne volim elfove. Ja. Ne volim elfove, jednostavno ne volim elfove, ne, tipa Legolas ono, okej, okay, mislim... Ne znam, sam je mrzio i pukvalo svako previše polio. Previše su hippi. Da, nekako su isfeminizirani po meni. Elfovi i mokice. 700 evra sam platio kod. Sem tipa Dark Elfova iz ono... Da, Dark Elfovi su cool. Dark Elfovi su više kao emosi. Predstavljeni u svim. Osim u Skyrimu, tamo izgledaju kao... Dobro, u Skyrimu su svi ružni, tako da... Tamo nemaš isfeminiziran liko, zato što su svi ružni. Okej, okay, tipa imam tri ova. Okej, okay, Johnny mene te pita da li možeš u neki serijal sa nama. Šta, da li može? Pošto sam ga ja već odbio, onda treba pitam tebe, jer može ti Nikola Nikšević. Znam, Nikola, ajde dogovorit ćemo sve na fejsu, ako može, laži. A, to je taj Nikola.
Da, pa to niko zna. Družio sam s njim sad na ovome Balkan Tube Festival, veliki pozdrav za njega još jedan. Nego tipa ne mogu sad razmišljam. Ti si rastao prema orkovima, banovan si iz četa upravo. Orkovi su najbolji. Šalim se. Posle Humana. The Walking Dead sam gledao prvi 4-5 sezona, posle nemam pojma. Ja sam odustao u drugoj sezoni, mi smo morali, tipa ono, ona farma, ono, nisam mogu gledati. Da, samo likovi su odjednom prestali da se razvijaju u toj seriji. Ono, bukvalno. Okej, okay, sad šta da sada radim, znači imam ovo... Znam ko si Black Shark, da, daj sad se fokusiram na igru malo. Okej, okay, ajde sam... imam ova dva, imam, oba imaju pod napad dvojku, da napadem tipa ovog ovde, sa ovim, i onda će on dosta ne živ. Dijagol, ono, napadaj. Znači napadnem znači, ovako. Ako sa... ne, čekaj. Da, ako sa aligatorom napadneš levu pandu, on, to onda znači će ostati, preživjeti. Da. Ako napadneš okay. sa morlokom bilo koga, on će umriti, tako da mora... Tako da je sve jedno, tako da je sve jedno. Skoro desnog. Znam, da mu skinem ono koliko bilo. I... Znam ko si Black Shark, mora to sve čekati. To je to, ništa ide meni turn. E jebi ga, on sad može da mi uništi ovog ovdje s pet napadom, god fucking dammit. Ali ne, sad bar mogu da ga, sad mogu da ga napadem direktno. Zašto ljudi pričaju o League of Legends u našem chatu? Ne znam, ja zapravo nikad nisam ljubitelj MOBA igara, tako da... Možda zato što smo pomenuli Supreme Nexusa. Možda? A ja ne volim MOBA igre, tako da... Nikola, kako se zoveš? Okej, da vidimo sad... Nikola, kako se zoveš? Jovan je lijepo igra, mogu bi se zovem Jovan. Jovan, da, Nikola se zove Jovan. Ovi spamuje sad, Nexen igra je Ark Survival Evolved, e da, Nikola sad bi mogao da sa ovim kompom igrati Ark. Mislim, mogu sam Nikola se starim, ali problem je što mi se ne sviđa igra. Ova ima 7 health-a jebote, ovaj je dobar neki lik. To je tank. Aha, a ovaj ovdje je Battlecry, draw a card, znači da prvo... Ti možeš opdaj. Da. Da, bolje ti ovog desu prvo, pošto ćeš onda dobiti još jednu kartu sa kojom možeš da radiš. Bum, da, možda ta druga karta bude bila vrednija se pouče. Jep. Okej, okay, vidiš, ovo je recimo 5, a 4-4, bolje da prizovem, znači Nightblade. Da, i on ima još 3 damage za potrebne kakve. Okej, okay, to ćemo i da uradimo, što znači da će ga... Battlecry je efekt koji se postavlja čim prizoveš, znači. I tipa napašću ovog lika ovdje i ostaću živ, ono. Po win-winu sam kupio novi komp i ne preporučujem ih. Fuck win. Da, nisam ostao živ. Okej. Okay. Ništa, imam turn. Napada mi se malo, nisam uskinuo health odavno. Či ovaj ima pet ovih. Aco, ovaj Hearthstone. Blizzardova TCG igra. Sada im sad da vidim šta ćemo raditi. Ništa sad, mogu da prizovem tipa obe sfere, ali neću nego čekaj. Ajde da prizovem prvo ovog ovde. Pa možeš. Snapjaw. Nije bitno koji ćeš razlo. Ma ne, nego da li mi on treba... Ajde, prizvat ću ga. I sad da vidim, sad ću znači da napadam, sa ovim ću da napadnem njega, pošto će svakako da umre. Da. Okej, okay, s njim ću da napadnem direktno njega gore. I bacit ću mu fireball, zato što mislim sve jedno, ono. Nexen je upravo malo preko će možda pokušati da streamuje. Okej, okay, da ga gađam sa fireball sad, ili da ostanem za posle. Gađaj ga slobodno. Pa mislim zašto bi ostali, pošto već ko trošiš manje. Pa da, u svakom slučaju će bude sveno, da. Ili ćeš ih istrošiti ili će ti, znaš, nestati. Da, u svakom slučaju ih dobijem ponovo, da. End turn. Okej, imamo oba sam i jaka ova dva lika, ne može tipa nijedno... Pitao te, ja se Veso otreznio. Veso se neće otreznio. Nije još. Nema šans. Okej, dobio sam sa... Aha, dobro. Nemoš još. Ajde da prizovem dve karte prvo. Možeš ipak. Okej, Danin, šta kaže? Fireball. Ko te? Ništa, ajmo odmah da se bacimo na posao, tipa ovako, i tipa ovako. Done and done. Odlično. Odlično. Mnogo lepo će pobediti u igrici. Okej, okay, sljedeći je da, King... Da, isto da nek se sve ovo snima, ne znam koliko će da, sve snimam, i okačit ću sve na YouTube, ono. Wow. Možeš ono, biti mnogo. Što da ne? Ako neko će gleda, nek gleda, šta? Nije problem. King, da li znam ko je Anis Brčanović? Znaš li? Ne znam, možda mi zvuči poznato. Tipa kad bi znali YouTube username, onda bi možda bilo poznatije. Verovatno. Kad bih znao neki username, onda možda. Ja, gledaj ovo. Nek sam kako... samo igra, ja ga gledam. Da? Okej, okay, vidiš dole ova sličica ovog mog lika. Ne vidim ništa trenutno. Aha, okej, ajde sad možeš. Jesi ti upušao neku novu? Da, pokrenuo sam novu. Jel Spectator sad? Okej, sad ću vidim. Okej, vidiš, sad sam to primetio i sad me nervira. Ko je? Vidiš, ovdje moj lik stoji dole u ovom obliku, na foru metka.
Dobro. A isto gori ovaj lik stoji u obliku metka, samo što oba gledaju u istom pravcu, njegov ne gleda ka dole, a zašto? A, igra je bukvalno neigriva, gasimo. Da, bukvalno sad dosi diće da poludi. E, kako je mišljenje o igri Subnautica, nisam igrao. A Subnautica delo je zanimljivo. Ali mi se ne igra Underwater Survival igrica, tako da ono. Ok, ajdemo šta ću vremo, tipa imam koliko jedan... Koliko su gara je bilo u posljednje vreme uopšte? Da li svaki nedelje izlazi po jedno? Da, da, ali bukvalno, bukvalno. Ok, šta on ima majmuna nekog? Znači ovaj će sve majmuna ima, jel da? Gle, bacim sve bananu. Ke, banana, šta treba? Šta, give a friendly minion plus one. Zašto ti je bacio to? Zašto mi je dao banane, bukvalno ne pojem. Nisam vidio majmune, nisam vidio pande jer su to novi. To su novi likovi, jel tako? Okay, Aco, imaš dole ispod streama često postavljena pitanja, čitaj to premaš postavljati, to je obično normalno često pitanje. Ok, daću sebi bananu, vidiš, pojačao sam lika i prizvaću ovog ovde tipa i napašću ga direktno ovako, pošto možeš, mene ne može uništiti. Možeš i sa svinjom. A gle, mogu i sa svinjom da napadim. Ona ima charge, vidiš da ima charge. Aha, ja, kapira. Ništa, jel mi se isplati da napadamo da majmuna ili da ja sam napadnem njega? Pa ne, znači ćeš samo uništiti svinju time. Da, okej, okay, bojam onda da napadnem njega i end turn. Okej, okay, zapravo igra s kartama na računaru donekle zanimljiva. Ja sam uvijek mislio ono igra s kartama, jednostavno moraš da igraš sa... Ne, zapravo ovako lakše, ne moraš da dobiješ pare na karte. Da, ono, dobiješ ih digitalno sve. Jer ti opet dao bananu? Da, opet mi je dao bananu, ono, ja se ne želim, tipa pojačat ću... Ono, mogu da pojačavam Murloka, ovdje bude najjači tip u igre. Okej, imam 3. Čekaj, banane i jedan mana kristal, ti možeš 3, možeš ovog prvog, Wolf Ridera. On ima charge, mogu napadnem odmah i mogu da napadnem... Napadnem direktno njega, na primjer. Evo, ljudi će ti slati banane Balkan Expressom. Ja sam ajde, to ću Srakovice. Pitajte za oboje što mislite o GTA 5, da li je potrebno, mislim. Da, tipa, ono najbolji GTA po meni. Mislim što je realno, mislim jeste ono svi nostalgično volimo San Andreas, vjerovatno i Vice City, ali činjenica je GTA 5 nekako najbolji trenutno, mislim ne znam, meni bar jeste. Da li je lepše ime Nemanja ili Nikola? Pa po mom totalno not biased mišljenju, ja mislim da je Nikola lepše ime. Da, ja se zapravo slažem. Ali ne, ali samo iskreno. Skyrim ili Witcher 3, Witcher 3? Jel mi je neko ikada zvonio na vrata od fanova? Nadam se neće daći do toga. Meni zapravo jest. Da li si ga znao ili? Ne, nego neki dečak mali, ne znam da li gleda ovaj klip, možda gleda. Je bio vajda sa ocem i sa kim je još već bio, ne mogu se tačno sjetiti, bilo pre nekoliko mjeseci. Da li bio negde na zimovanju ili letovanju, tačnije ali na planini, to je zimovanje. Pa je onda odlučio, pošto ja živim blizu Čačku, odlučio da pokušam me pronađe, pa on sa njegovim tatom tipa obišao ono, cijel grad dok me nije pronašao. Kje, to je ozbiljan slučaj, ja bolim zoveš policiju. Ne, ne, bilo je zabavno zapravo. E, okej, okay, tipa imam 4 ove sad, djavoli, sad imam dobro, fire. Samo jedno pitanje. Black Shark Gaming, jer ste mi poslušao za moj savjet u TeamSpeak 3 ili si dalje na Skype-u. Tvoj savjet je, ne koristi Skype zato što previše RAM oduzima. Da li meni treba RAM za ovu igru? E, slušaj, evo, pazi sad ovo, jer gledaš? Da, sad gledam. Pazi sad ovo, bum. Pa onda kaže, bum. Pa onda kaže, bum. Bum. I onda idemo end turn. O, kako ova igrica zanimljiva. No, o, barrel toss. Pff, barrel toss, ću njega gađam sam. Kako je moment uništi kartu? Mojim? E sad, kad imaju taunt, krimo kao obliku štita, onda treba uništiš prvo tu kartu. Ne možeš napadaš ništa drugo. Znači, apsolutno ni drugog protivnika. Ne, samo tu moraš uništiš. A, pa dobro, sad ću čas postaviti. Eee, sad možeš, gledaj ovaj pot, sad možeš ovaj budu doktora, vidiš. Da, aha, njega, restore da, to health-a, da... Da mu daš health na tu kartu, okay, to ću, da, i onda neće da mi crkne ono tipa odmah. Šta da samenujem još nešto kad već mogu? Tipa ovog ovde, plus one attack, dobro, to mi nije potrebno, mogu da samenujem ovog krokodila. I onda ću da napanem njega ovako. Da. I onda ću im end turn, a krokodil će da bude spreman za napad sledeći potez. Koji je tvoj najbolji fudbalski klub? Nemam, bukvalno nemam takav. Nisi sam? Au! Auć. Nija nemamo omljeni fudbalski klub isto. Auć, ovo je bio dobar potez. Koji ti je omljeni anime? Omljeni anime? Ano Himita Hana no Namaevo Buktachi Umada Shiranai. Skraćeno Ano Hana. Okay.
To je ono što si mi preporučio. To i dalje imam u bookmark baru, samo što nikad nisam... Pogledaj nekad. Rekao si da je tužan, ne, yes. Rekao si da je jako tužan i onda yes. Sve nešto kao... Ajde da uradim sad, dobro to mi je sve jedno, draw a card, ajde da... Tipa da... Definitivno da svojim u decembru rođenom sve na stream. Ok, dobio sam taunt, šta mi taunt? Pa to je... Aha, da mora štit. Da napadne njega, razumem. Sad ti možda koristiš fireball da bi uništio njegovog ovog sa štitom. Pa da li mi je, to, da li mi je to potrebno, ono? Pa ne znam, može čak i vredno, pošto bi trebalo da uništiš tvoje, tri svoje karte da bi uništio to njegovog. Aj to ću onda da uradim prosto, jednostavno. Tako rekao sam ti već da sam u Rakovici u Beogradu, neću da kažem gdje sam tačno u Beogradu. Ne, ne, daj im adresu. Možda će ti pošalje nešto pošto. Daj im adresu pošte. I evo te šta je ovo, neka velika... What the... Neka velika karta. Okej... Okay. Šta označava velika karta? Sad si sa mnom svom... E sad, ti imaš totalno njega da ignoriš. Staviš ova dva sa tontom. To je 5 plus 3, to je 8, ne može sve. Staviš ova dva što imaju tont. Znači ovaj lik... I napraš ga direktno sa mnom. I ovaj lik. Da, da, da. I sad on mora ti napadne jedno ta dva, ali ti možeš da ga napadaš direktno, jer ima samo 10 HP-a. Okej, okay, znači sad da napadam... Ovako gore njega. Pa da, mislim... A ne majmunovog, nego baš neprijatelj. Da, da, majmun možda ga igroviš, nema ništa. Da, pošto će onda napada prvo ove sa tontom. Tipa, ono, mora jednog po jednog duništi, tako da, ono... Ne može me napadne baš mnogo u jednom potisu. A otkud njemu ovaj veliki majmun, mislim, ono, what the fuck? Pa to je neka legendarna karta, otkud znam. Jer nikada nisam vidio prije, ja sam igrao prije nego što su ubacili... Jevo te, okej. Dobro, your turn, da im šta se deša, Arcane Intellect, draw two cards. Okej, okay. Ajde sad, tipa, da imamo šta mogu da uradim. Možeš još oba, slobodno. Da, ajde, prizvat ću... Prvo ovog za... Možeš tako. Da, znam, znam, sjebak se, trebao sam prvo ovo, pošto bih imao više manje, ali dobro, srećno, dobio sam ovo od dva. Deal one energy, deal... O, ti možeš da pozivaš Raptora još. Da prizovem Raptora, a ne ovo drugo. Da, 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 u sljedećem početku onda sigurno ništa, ako prizoveš Raptora, ja mislim. Znači, sad da prizovem Raptora. Da, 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 trebalo bi ga uništiti u sljedećem potezu ako prizoveš Raptora sad. Okej, okay, znači evo ide jedan Raptor. Okej, okay, i onda ćemo da uradimo ovako. Opet ga direktno, da. Ovako, ovako. I to bi trebalo biti, on će sad uništiti njega ovdje i da, mislim, ne znam šta još može da uradi, ništa posebno. Možete mi donosti za Hearthstone, već vidite kako se zovem, mislim, ako želite me donosti, srce kamen. Ogledaj ovo. Okej. Okay. Da si je u Meku. A iskočio mi je, bukvalno mi iskočio onaj prostor neki. Da si je u Meku, da, ono mislim Beograd. Okej, okay, taunt, da li da prizovem ovog ovde, ili da idem ovo deal, tipa mogu obe stvari da uradim, pa ću i da uradim. To, onda ćemo uradimo ovo, i onda ćemo tipa sad da ga izrašetam ovde dok ne pocrka. Ništa, ajmo redom, bum. Idemo redom. Bum. Bum. Gledaj, iskače mi ovo telefona, jebem. Okej. Okay. Šta ti iskoče? Pa, telefon slabi ovaj USB kabel i onda mi iskoče samo preko ekrana ono da sam, da mi je telefon prikačen na kompjuter. Hmm. Okej, okay, klik to kontinu. To je dešao ponikad. Reward, you're on a roll. Wow, you're on a roll, odno pobeđujem tutorial, razumiješ? Okej, okay, imamo još samo dva tutorialčića. Još dva tutorialčića i onda ćemo pravimo deck i odigramo jednu jedan. Pa ko će da pozdraviš snimanje pa da napriš novi video možda, ne znam. Majok. Ovo već dugo taj. Majok, ovo će sve u jedan veliki da ide. Opet, okay. Ne, bukvalno mi je opet iskočilo. Da, da, jesu, jesu, možda uđeš. Kakvi ste u školi? Mislim da smo mi odavno završili školu. Da, mi smo završili školu, tako da više nemaš ono kakav si u školi. Mi smo vrlo dobri smo u školi. Da. Završavamo sve domaće na vreme. Naravno. Evo sad sam radio matematiku, fiziku. Prirodu i društvo. Sve to oko nas. E, okej. Okay. E, hoćeš li pozdraviti Nele je cara ili će nas izra spamo je chat još pola okay, sata? Okej, pozdrav na, za koga? Nele je car. Nele je cara. Pozdrav za Nele je cara. Okej, okay, sad možeš da pređeš na druge stvari u svom životu. Okej, okay, dajmo šta se sad dešava, ništa, sad moj turn. On je prizvao jednog lika koji ima 1-1, dobro. Ja ovdje jedinu stvar mogu prizovem ovog Bora, to ću vjerojim, jer je moj turn. O stvari, možda napadaš, sam... ne! Dobro, ja bi ga zaboravio, ja sam mogu napadati, ne znam, napadat ću sljedeće. Ja sam završio IT akademiju, okay, nek sam dalje mi govori da mi je ova tač. Da, ja sam sad počeo da idem na fakultet za medije i komunikacije, digitalne umetnosti. Okej, okay, ovo je bila crucial mistake, ali nema jesu.
Tipa, jel mogu da restartujem tutorial? Ne znam, dobi, ovo šta je ovo? Fire Blast. Deal 1 damage. E sad, svaki od ovih heroja ima svoj jedan spell. Znači sad to je... Vidiš, ali to ti košta 2. Aha. Ti možeš iskoristiti sad da uništiš njegovu čudovišću ili šta god hoćeš ovim. To ti to je jedino što možeš tako, tako pa da... Pa dobro, mislim, jel moram da uništim čudovišću? Mislim, nije kao da je jako čudovišće. Da, ali nemaš šta drugo da uradiš za 2 mana kristala. Aha, okej. Pa ništa, onda ću da napadnem jer stvarno... Ja ne snimam, nek se snima, ja streamujem. A bit će na mom kanalu, da, ovo će biti na kanalu, a vi gledate stream, čisto vidite ono malo kao preview. Šta ćemo još igrati u ovom live-u, možda ćemo igrati Keep Talking and Nobody Explodes, malo smo pričali malo o tome. Ali možda, nije snimša sigurno. Pa i kad odigramo jednu jedan protiv drugu da odigramo malo Keep Talking. Može. Ali tipa igramo ono, znaš, ono kao arcade, ne da prelazimo evo kao arcade. Može to. E dobro, da vidimo sad. Vidite Rocket League, ili ti nemaš Rocket League, ili tako? Nemam Rocket League. Ne možemo da. Tako da ne možemo, pošto ono, igrica košta. Koja nam je ocena bila zaključena u 8. razredu? Iz čega? Iz kog predmeta? Iz prosjeka. A misliš prosjek? Ja sam bio vrlo dobar, ne znam koji mi je tačno prosjek bio, bio sam vrlo dobar. Mislim, uvijek sam bio vrlo dobar. Ja mislim da sam bio vrlo dobar, da je to jedini razred u kojem sam bio vrlo dobar. Imaš li kućnog ljubimca? I, ako je pitanje za mene, imam Timija. On je mali retriever. Nexon ima Živojina. Da. Okej, okay, ajde da, na primjer, sad prizovem Wolf Ridera i da napadnem odmah. Pa, može. Okej, okay, ali da napadnem tipa... Ne pri... Direktno. Da napadnem, direktno, da, da napadam ništa. Dobro, idemo jedan turn. Pa sad, ako je slučajno ovaj ostane živ, mada ne vidim zašto bi ostao živ. Da, onda idem sa raid leaderom da pojačam malo napad. A gledaj, on ima raid lidera isto. Ne vezi, on ništa nije on. Da, okej, ja sam imam charge ovdje, okej, čekaj, imam 4 ove, mogu li da prizovem šta je ovo? Transform a minion into a 1-1 sheep. Tipa njegovog miniona da transformišem u 1-1 sheep. To mi se sviđa, ali nećemo to sad. Ali to je za jač minion, obično. Da. Nightblade, kako, Nightblade ili kako već? Jeste, Nightblade, deal 3 damage to... Da, mislim da je to dobra karta. Uff, a ne, nemaš 5. Ali nemam 5. Ništa, idem ja onda... Taunt, možeš taunt, charge i još nešto. Pa i ovo, ne. I ovo ovdje. Možeš taunt i raid, i ovog ne. Idem charge, ja charge, sam. Pa onda raid lidera, i onda ćemo imati 2-2 i moći napadni, onda možeš kartu. Okej, okay, to ću da radim, ništa, idemo charge. I da ga direktno napadnem sad ovdje odmah, mislim da napadnem ovog... Ne, prvo raid lidera. Okej, okay, ajde, raid, da, vidim. Ali raid lider će da raid lider košta 3, onda bi će... Aha, pa da. Nema veze. Ne, mislio sam da iskoristim i Fire Blast. Ne može, to je loše, to je samo jedan. Da. Okej, okay, end turn. Idemo, sad šta će biti... Ne, sad odmah prizivam Nightblade, ono čim budem sad imao 5 ovih djavova. Okej, okay, šta je ovo, Frostwolf, neki grunt, on ima taunt. Dobro, Arcane Explosion. Čekaj, ti se možeš... Pa da li da prizovem direktno Nightblade-a? Ono, imat će napad pa da, jedan jači... Ajde, Nightblade ide. On sad ima jedan jači napad, i direktno napadne gore ovog lika. Pa to je Battlecry. Aha, Battlecry, okej, okay, i sad ću da napadnem recimo, da žrtvujem ovog za ovog. Pa da, moraš jednom da gurniš, nemoj. Aha, ali onda će da izgubi, dobro, 4 je opet okej. Da, ovo je kao Yu-Gi-Oh, okay. Samo drugačiji, kao igra sa kartom. Da, ono, liči ljudi, liči. Karte su u pitanju, bore se čudovišta, mislim ono, svaka igra s kartama koja ima. Te motive slične. Da li mogu mubota ako nisam Twitch partner? Vidjet ću to kasnije, pošto nisam još potpuno provalio kako se... A šta, da li možeš šta? Twitch funkcioniše. Pa pošto Twitch chat može, mogu botove da postavljaju na Twitch chat koji bi bili nekakvi moderatori, koji, znaš, ima neke mogućnosti. Tipa ono, da izbacuju kao, poruke sve vreme neke... Ne, kao komande, neko hoće da zna sa kim da igram, onda izbati komandu i onda mogu, može da vidi. Vidjet ćeš, poslije ću mjesto. Aha, okej. Nisam još... Okej. Okay. Gledao sam Yugi-a kao mali i mnogo okay, smo... Okej, sad ću da idem ovo, transforma minion into a 1-1 ship, da uradim to sada. Tipa ima 3-6, ima 6 health, 6 ovih healthova. Da, on, to je, da, dobro. Da ga smanjim sad na ovo. Jep. A šta bi bilo kada bih na neprijatelja ne direktno... Okej. Okay. Ništa, ajde sad ću onda postane ovca. That's not fair, još što... Sada možeš fireball da koristiš da bih gubio. Da, i onda da idem ovako. Lepo.
Koje su vam specifikacije? Ja sam svoj naveo dole, imaš ispod streama. Nexen ima na svom kanalu, vjerovatno u About. Zapravo ne znam da li mi stoji u About, možda mi stoji. Ako ne stoji, imam imam neki APU 3650D quad core AMD-ove procesor, quad core 2.6 GHz, imam 8 GB DDR3 RAM-a, imam GTX 650 GB DDR5-ice grafičku i ponovno to otprilike okay, ono što ti Bojan, interesuje. Ok, Bojan, ti će mi pokazati kako da stavim u bot onda posle streama. Važi, ok, imam sad da vidim šta će sada raditi. Znači, šta imam ovdje od ovih River... Ok, čekaj. Nećemo streamovati Agar i o, ne znam šta je to. A što... A ne, znam, to je ono sa... To nekad, to nekad moramo. Moramo jednom bar. Ok, Polymorph, da li se isplati to trošiti sad na njega i onda da prizove... Što da ne, pošto on ima još 10 health, uništit će ga uskoro, tako da... Ajde urajmo ovako. Znači, ovdje sad postane ovca i sad onda mogu da... Da li da prizovem nešto ili... Šta da radim, imam tri, tipa mogu da prizovem... Aha, mogu da deal one damage to all enemy. A možeš i fireball da koristiš, pošto imam samo jednog protivnika. Aha, e pa da, to je možda i bolja ideja. I onda ću radim ovako. I tipa i dalje mogu da prizovem ovog ovdje za taunt. Cyber, reci Nexonu zove Teodor na Hearthstone ili je u toj igrici bolje od njega? Šta da radim? Bolji si od Teodore. U kojoj igrici? Hearthstone. Pa ona ni ne zna da igra ovu igricu, tako da ono da. Koja vam je omljena hrana? Omljena hrana? On se pretvara u jedan onih streamova u kojem samo... Q&A, da. Omljena hrana, meni je omljena hrana. Aj ovako, omljeno voće mi je nar, na primjer. Omljena hrana... Jesi probao kinesku hranu? Da, probao sam zapravo, mislim ne znam da li... Kinesku hranu je najbolja. Da, mnogo da, tipa u Asian Voku sam jeo i u onome, šta još ima. Mislim, to nije prava sad, kažem kineska hrana, ali sve što ima kikiriki u sebi, bambus je super. I oni sosovi sa puno od različitih ukusa. Da. Ok, da im sad imam 8, tipa mogu da prizovem... Skoro sve. A šta god da uradim... Ok, ima li nešto što može da napadne direktno? Ok, ne. Nema. A možeš prizoveš dva mosta, to on to mi onda budeš siguran, recimo. Ok, uradim to i uradim... Ili da prizoveš krokodila i onda ga napadneš fireballom, a. Dobro, odloži sveć. Sviđa mi se ovaj klik, ovaj gold ne znam kako, rekao sam u prošlom live da ću snimati Naruto Ultimate Storm, ali ne mogu za jedan dan da skinem igru da igram i onda da snimam. To je malo nemoguće. Ali sa joystickom planiraš da igraš, naravno. Pa da. E, okej. Okay. Ne znam kako bi ta igra. Na, računam da je nemoguće igrati na Storm. Ja sam to igrao sa drugom na ovome, na PlayStationu, tako da na PlayStationu je okej. Okay. Samo što me nervira ta igrica, nije fair. To je drugo mi je lepo da igra, ja nuvem pa me pobeđujem da nije fair. Onda bi, da, naravno, igra nije fair. Srozi na njegovoj strani. Okej, okay, ja sad bukvalno mogu da gađam fireball i da prizovem sve ove likove i da ga napadnem sa... A ili mogu da uradim... A, prvo moram da uništim. Okej, okay, pazi ne, sad ovo. Ne, može ga napadneš sa ovom likom. Gledaj sad ovo, pazi sad ovo. Idemo ovako. Onda idemo ovako. I onda idemo ovako. I onda idemo ovako. I onda ćemo prizovemo ove dve zato što možemo. Okej, <Okay. laughs> tipa uradio sam sve u stvari. Sve što sam mogu da uradim. Igrajte i LOL 1-1 da vidimo ko je bolji. A ja ne znam da igram LOL. Zašto nismo, mislim... Ali baš ništa ne znam iz LOL-a. Tipa znam da se likovi šetaju tamo ovamo, idemo i neki jungle i to. Da, a ja sam igrao Dota 2 godine, mislim, malo je bilo dosadno za gledanje, valjda. Okej, okay, Dainsa šta ću, tipa, on ima 3, a ova ima ovdje ovo, znači, mogao bih da ga napadnem sa ovim, da mu smaknem za jedan, pa da ga napadnem sa pa ne ovim, uš. Pa da ga napadnem ovako gore. E, to bi trebalo bude to. Odlično. Yeah! Kakav risak! I ostao je bukvalno još jedan tutorialčić, ostao je vjerojatno kao najteži lik neki... Kako si karte dobio? Illidan Stormrage, jel ja dobijam karte sad sve vreme? Da. Ekstra. Ali ti ne možeš da radiš tutorial, ja mislim da u stvari moram da odradim tutorial sve ovo da bih igrao. Ja mislim da moram. Ništa, možeš sad uđeš. Sviđa mi se ovaj neprijatelj. Mi se namesti OBS ili XSplit, već i dalje koristim Shadowplay. Sviđa mi se... Jer i na meni je internet da troši. Sviđa mi se ovaj, kako se zove, neprijatelj. Illidan? Nisi igrao Warcraft? A, ne, tako da ne bih znao, sviđa mi se kako ovaj lik izgleda.
Dokle traje stream, dokle god. Dokad rešimo, ono, dokle možete gledati. Koliko ima ljudi da gledaju sad uopšte, ne znam. Preko 30 sigurno. O, lepo, lepo. Jest. Zapravo, ako, neko, ako neko može da vidi, neka mi napiše koliko stream, koliko ljudi trenutno ima, pošto meni ovo nije tačno. Okej, okay, sviđa mi se, kako se zove ovaj lik? Šta ovo, kao neki indijanac, ork, indijanac, ork. Ko je? Pa ovaj, ovaj, ovaj neprijatelj, ovaj tamo veliki. To je Entemage. Cool. Okej, okay, ajde ima sad, tipa ne mogu ništa da radim, ništa ima Entemage. 36 ora trenutno gleda. Koliko dugo se poznajemo ti i ja? 3 godine, ja mislim. Skoro 3. Mi može i pune 3. Pa ja mislim da ima pune 3, ja mislim da bukvalno ima pune 3. To je puno vremena, nikad ne bih rekao da je toliko prošlo. Pa pre 2 godine smo bili na Big Game takmičenju u ovo vreme. Pre 2 godine. Čoveče. Pre možda čak i 3 zapravo, ne pre 2. Sad mi je mozak eksplodirao. Da, ono, wow. Okej, okay, da vidimo sad šta ćemo radimo. Znači, da li da prizovem Restore to Health, ali dobro, to je za već... Tipa mogao bih sebi to vratno da malo... A, nije još krenu toga, vratno, bolje ću doviš da to koristiš. To i to ću da završim sa tim. Cilja mi se ovdje što prati ovo kao istoriju poteza, no. Aha, to je zanimljivo. I koji su? Pa to, to. Ovaj, dobro. Ništa, ono, ostali smo živi. Šta radi Živojna vamo? Ne, ne Živojna, beš! 41 gledac. A šta kažeš trenutno? 41 gledac. O, stvarno lepo, pozdrav za svih 41 osobu koji ovo gledaju. E, okej, okay, znači da, sad... Da, molim vas, ne spamujte, pošto je nepregledno i užasno onda. O, da, ako napadam direktno. Ako želite vam odgovorim na pitanje, onda je najbolje da ne spamujete. Spamovanje samo odmaže. Jer me tera da vas ignorišem još više. Da, tipa ono, kad poslijete 34 komentara za redom, ono. Niko ne voli da vidi to. Ko ćeš li... Ne je caru da odgovoriš kada će preživljavanje, tako da možda nastavi na drugo kad pitanje. Kad budemo imali vremena da sednemo i da snimamo dugo, šta nam znači da snimim 7 minuta preživljanja? Znači kad budemo imali vremena, Teodor i ja snimamo lepo Minecraft, dovoljno da imamo vremena, snimat ćemo. I što kaže, you know nothing of power, okej. Okay. Da, da je nekto uradio najavu za stream, vjerojatno bi bilo više, ali... Uradio, a da, nismo uradio najavu. Okej, okay, sljedeći put hoću. Mada hoću ja pravo na streamom jednom. Dobro, da imamo sad šta ćemo radimo, znači... Imaš ono kartu da svima skineš po jedan, jer ovo inače nemaš. Mislim da nemam. Deal 3 damage to the enemy hero, ali to je pet ovih, to ne mogu sad. Zašto si mačku dao ime Živojne? Zato što Živojne znači život. Okej, okay, sad ću radim, da li da prizovem tipa ovog taunta ovdje što ima pet, ono prilično sam siguran da ne može ga uništi. A imam još jednog, tako da ne gubim ništa, jel da? Da. Ili da prizovem ovog ovdje što ima taunt i da izvršim jedan napad uz pomoć Fireballa. Ne, to nije vredno toga, mislim da je ovog s 4 treba prizovati. Okej, okay, mislim ja mislim ali da je to bolja ideja. Ali mislim da je bolja ideja, to mislim treba on jak heroj da ga uništi. A, okej. Okay. Aha, gađa mene direktno. Wow, on može direktno da napadne mog lika. A, to je njegova specijalna sposobnost, jel da? Da, ne, on ima kartu koja mu daje oružje kao i onda... Aha, razumijem, ovo ću moći i ja to vrlo. E, dobro, da ima sad šta ćemo raditi. Arcane Explosion, dobro, to mi ništa ne znači. Taunt, Restore, Tour, Hell Charge, Deal, 3 damage to enemy hero, Charge... Venosnik priča istinu ovdje, slušajte njega. Tipa, ne znam šta da uradim, jedino da prizovem možda ovaj taunt... Imaš previše karta sada. Ja bih prizvao Nightblade jer je najjača karta tu. Nightblade-a da prizovem. Okej, okay, ajmo prizovem Nightblade-a. Okej, okay, sad smo sveli bar na isti broj healtha i to. Zašto mi smo igrali CS 1.6? Ja nikad nisam igrao nijedan CS, mislim tipa igrao sam ono tipa probao, ali nisam nikad sedao naš online. Ja sam igrao 20 minuta ukupno. Šta si radio? Igrao 20 minuta to ukupno. Ja ne znam koliko dugo traje onaj moj klip što sam jednom uradio s drugojima, toliko sam otprilike igrao. Koliko traje sad? Na primjer možeš ovog CS 6, ovog prvog. Aha. Na charge, 5 ima napad, to će zapravo da, to će da skine dosta, lepo. Lepo, lepo. Sviđa mi se to što tipa ne moram 100 karata da mrdam uvek, znači mogu tipa jednu kartu odigram i mislim da sam uradio dobar posao. Ovo je zajebano sad, jel da? Wow. Wow, okej. Okej, wow. Ti imaš jedan taunt, imaš dva taunta. Da, to ću sad odmah izbacujem. I imaš ovo za po jedan damage na sve minione. Okej, okay, šta radi ovaj ovdje? Ovo ima... Ja mislim da treba Arcane Explosion da odigraš sad. Arcane Explosion damage, to evo ga ovdje i on će da dilo jedan damage. Tako sam dobro izračunao. Jedan taunt.
Pitao sam ga zašto je dao mačku i živojin. Rekao sam zašto. I da izbacim i ovog ovdje taunt ili da idem ovaj restore to health. Taunt, ne ček šta, imaš još nešto što ovo restore je health meni? Da, nekome koga ti, da, može tebi. Hajde... Hajde uradim to. Ono, što da ne? Za svaki slučaj. Čisto da isprobam i to. Ok, flame burst, au. Ok, pa vredelo iskoristiti to na meni. Spustio me opet na 16, ono. Duca, zapravo sam psa nazvao po Timiju iz South Parka, ako si gledao seriju. Znaš onaj mali invalid u onim kolicima što da pa... Timi! Meni je uvijek bio najjači onaj lik... Što umre, ovo je Kenny, kako se... Kenny, da. Ok, sad on ima ovdje... Četiri tipa napaštuga... Iskoristi ovaj... Novis Engineer. Imam li... Posljednja karta. O, da dobiješ jednu kartu, možda imaš nešto što... Da, možda će mi dati nešto što možda napadne odmah, tipa... Deal one damage to all enemy minions. To je okej, to će uništiti sve njegove. Fuck yeah, idemo to. I tipa, šta mogu još? Mogu bih da... Možeš fireball i napad i to da. Pa ajde uradimo to, ono, zašto ne? Da ga spustimo na jedan health. Tipa mrtav će budu, sad će podzijedio ko nema... Jedan ko nema taunt heroja. Oči mislim da nema. Mislim, ja to zovem heroji, ako se to minijeni, znam, ali ne znam. Ja ih zovem heroji, meni čovjek. Mislim, bi lepše mi zvuči heroji nego minijen, ono minijen je teško izgovoriti. Jel gledate anime? Anime je bukvalno nekstveno srednje ime. A ne gledam ja toliko anime. Ok, čekaj, ima sad šta ćemo radimo, fireball, ajde da uradimo, to je ono, da ne mučimo muku, završimo. Ko da li izbis ovaj klip sa top 10 igrice, ja nisam. A ja nisam nikad imao klip sa top 10 igrica, tako da, nisam i ja. A ti si jedno vrijeme bio blokirao sve svoje snimke, koliko se sjećam. Yes. Tako da možda mislim na to, tipa trebalo bi da se... Mi želi da pričam o tome. Da. Koji vam je omljeni film? To sam rekao juče, Shining, Isijavanje. Moj omljeni film bi bio svih šest trenutno Star Wars filmova. Shining. A dobro, ajde ova novija tri i ne toliko. Nego Star Wars u globalu, ali ako ćemo iskreno, stara tri samo, ova nova tri su mi puk malo. E dobro, sad imam practice mode, imam solo adventuru i imam play. I imam, ok, niko vam se već accept, ok. A da napravim svoj deck? A da. Znači idem prvo... Ajde, i to je my collection. Ja mislim da vam to my collection. Ok, my collection. Ti ne možeš sada gledaš ono što radim, jel da? Ne mogu sada gledati. Ok, ti uđi da gledaj ti pa. A ti imaš ovdje, čekaj šta? Imaš ovdje ne crafting nego gde beše. Da, imam imaš new deck. New deck klikneš i onda će ti on izbacivati karte koje ti preporučuje. I bukvalno duraju. E pa, ali zaključani su tipa svi. E pa, eto. Svi su zaključani osim... A kako, defeat this hero to unlock. Aha, znači bukvalno moram da pobedim tog heroja da unlocka. Znači, znači sad trenutno moram da budem ovaj mage koji sam bio do sad. Jaina ova. Dobro, ajde choose. A čekaj, ću moći kasnije da sam koristim drugog heroja, ali isti deck. Ne. Ili deck napič. Vezujem za... Sad neke karte mogu samo na jednu klasu da se stavljaju, zato neću moći da se koristiš. A čekaj, samo mi objasnimo, na primjer, ako napravim deck od određenih karata za jednog heroja, ovog, mage-a na primjer, da li iste te karte idu u, mogu da koristim za deck za drugog heroja, znači ja imam pa te ne, karte zato što pa neki, ne, zato što neke karte mogu samo na jednu klasu, svaki heroj je jedna klasa. Pa da, ali su mi sve one karte ne, koje sam iskoristio karte. Za Jainu, one koje mogu da iskoristim sad i za drugog heroja, dostupne. Neke ćeš moći, a neke nećeš moći, zato što su neke posebno za Jainu. A to te pitan, znači ne treba mi duplikati karata, znači ako sam ih vezao za jednog heroja, mogu da ih vežem i za drugog heroja. A, misliš isto tako karte, da, ono... A je, pa to. Dobro, ništa, idemo da idemo ovako, choose. E, dobro, i sad vidim šta mi sad kaže, deck Soma, helper. Napravio sam klip igrati ili ne igrati Soma, ili Cyberpunk Soma. Ok, da koristim deck helper ili... Da, ti možeš koristiti, pa mislim novi si pa onda. Ok, znači tipa da... Ok, Fireball, Polymorph, Arcane Explosion, sve tri volim, šta da stavim sad? Volim, ovaj, volim Fireball, on diluje 6 damage, mada dobar je i Polymorph. Pošto ima... Možda ćete posle pitati ponovo za jedno od tih karata. Ajde onda Fireball, da idem. Trenutno misliš evo da, evo opet mi nudi Polymorph, ali ovdje imam opciju i za Arcane Intellect, a to mi daje dve karte. Što pa možeš posle ponovo ponuditi, nešto. Ok, ne brinu, samo gledaj šta trenutno treba. Ok, sad imam Arcane Missiles, Fireball i Polymorph, te sam izabrao i sad mi opet nudi iste tri. Koje da izaberem, šta li mi je bolje? Tipa Fireball mislim da je dobra stvar.
Aj fireball. Okay, Nikola, da li si zadovoljan trenutnim brojem subscribera? Naravno sam zadovoljan, to je skoro 4000 ljudi. Čovječe. Jel bi valjalo da imam variaciju ono u deku ili da ponavljam što više cool karata? Moraš da imaš neku variaciju. Da, da, tipa da iskoristim sve što mi puni. Arcane Intellect, ću bacim još jedan. E, evo i ih. I meni su psi draži. Evo ih ovi, i ja više volim mačke. Ok, da vidim sad, čekaj, da vidim sad. Grimscale Oracle, Stumble, ok, ajde, šta kažem, oh, Morlock Raider, ništa, idemo sa ovim što ima charge, zato što volim to. Pa ću onda da ubacim tebe, pa ću onda da ubacim tebe, Nikola pa Spacer, trenutno igramo Hearthstone, čekam Dexana napravi deck, pa ćemo se onda, pa ćemo onda igrati par mečeva zajedno. Da, da. Ajde... Srećno kontrolom! Tebe? Da, srećno kontrolom, ko ima kontrolni? Ukica. E pa srećno njemu, na kontrolom. Lištajmo ovog što ima charge, volim charge kad ima... Ako dobiješ manje od petice, onda ću se naljutiti tebe jer si prestavljala stream. Da bi učio za nešto tako loše. Da. Wow, koji je ovaj Dark Scale Healer, to nešto cool zvuči. Ali ovaj ovdje ima više healtha. Ajde ovog ću. Onda Lord of the Arena, Archmage i Reckless, ovaj, znači spell damage plus 1, taunt i charge, aj charge mi, daj. Hajde ubacim nekog od ovih tipa, jevo to ima 9 napada, može. Ovaj ovdje ima taunt, može. Da li volim kontrolne? Kontrolne sam prestao da imam pred 4 godine. To je u srednjoj školi sam da imam kontrolne, ne znam, onda pred 2 godine. Pred 2 godine, da. Ja pre godine dana da kažem, mislim ove godine, ali ovo. Zašto imam 120 igara na Steamu? Zato što Humble Bundle? Šta ću sad, daj mi to. Ajde daj mi sad Archmage-a, pa mi daj, na primer, ovo. Šta kaže ovaj, Destroy your opponent's weapon, dobro to je možda cool. Ajde idemo ovo. To je ono kao Illidan kada te napava direktno, to znači da to oruži. Da, da. Koliko karata bijan, tipa još jednu, vjerovatno. Ćao, ukice. Ništa, ajde onda ovo. Da li svi imate kontrolne sutra, wow. Nekoliko karata još treba da izabere, aha, 30 karata ukupno. Piše si tu sve. Ok, ništa, ajmo ovog, ajmo to, i ajmo to. I još dve karte, ok, još dve karte, tebe, pošto tebe znam, i ovog što restoruje health. Igramo! Ok, imam karte. Ja ne znam koje dekove svoje imam, nekoliko. I back. Damage mod, strong bite. Ok, ajde, izazovi me. Everywhere. Ok, sam gledao što svi imamo dekova. Ok, da vidimo kako će ovdje ispane, yes. Inače, ovo se i dalje vodi kao tutorial, ok, ne moraš da mi uništiš četiri poteze. Znam, probaću. Ok, imam jedan dek, pa idemo sa custom mage, choose. Koji igram? Hoćeš četa odluči koji će igram? Šta radim? Evo, odluči sam, idemo. Ti pa uzmi najslabiji dek koji imaš, pošto ono. Ja ne znam koje deko imam jer sam ono davno sasrđao dekoje. Ok, mentally preparing. Da, ove poruke se dobije. Šta te imaš ono kada ti bira protivnik, onda imaš StarCraft 2 Pro. Kao... A, cool. Nikola će snimati sa još nekim youtuberom. Ne znam, to niko ne znam. Ako bude prilike, jel da? Naravno da bih iskoristio za... Ogle, i ti igraš sa istom kojom i ja. Jaina, sad biraš kartu koju ćeš replaceovati, to si valjda video. Čekaj, šta koju ću replaceovati, keep or replace kartu. Imaš tu 4 karte i onda možeš da izabereš koju ćeš zameniti. Imam 3 karte. Da, 3 ti imaš 3. A znaš šta se misli koju ću zameniti? Pa, ako ih klikneš i staviš confirm, onda to znači da ćeš njih izbaciti i dobiti nove umjesto njih. Aha, a šta ako neću izbacim nijedno? Pa ono, samo confirm. Ne moraš. Kad će ti keep talking, to će malo kasnije, ostani u stream. Pa ono, ne bih ništa... Neću ništa menjam, neka ovih tri, mogu ove tri karte. Neka. Okej, ajmo sad... ovako. I dobio sam još jednu kartu. Konačno igramo. Ajmo ovako. Izgleda smo jedini koji ne gotivamo Minecraft. Pa, ne bih rekao. Okej. Mislim da su oni koji vole Minecraft samo neka vokalna manjina. Skinuo sam ti jedan health, inače, plači. Ovo, okay. The coin, šta je to? Nije fair, imaš bolje coin. Karte. Nemam bolje karte, veruj mi. Uopšte nemam bolje karte.
Okej, okay, da im sad šta ću Evo, da mapa radim. je cool, mogu da teleportujem stvari, kako bi še? E, šta se sad radi? Hoću da vidim, hoću ja to im. Ću da vidim šta sve može da se radi ovde. Gle, mogu da ovo pomerim. I onda mogu da pucam ili nešto. Imaš ove neke ručice i onda kad stisneš sve tri ručice, onda dobiješ nešto. Mogu li tipa da te, mogu li da te upucam, mogu li da upucam tvoju kartu s ovim? Ne. Ne. Mislim, ne možeš to samo onako da te zabavlja. Šteta, bilo bi fora. Što ono dok čekam, dok odradiš potez ako je duži. E, okej, okay, ajde vidim šta ću rem. Znači, imam dva kristalčića. I wonder, da, dobro. E, Bila Hvođić pita top 5 likovi iz anime, ali nisam ti postavio to pitanje jer je malo opširno. Okej, okay, top 5 pitanja, jel? Ne, top 5 anime top likova. Top 5 anime likova? Da. Ja nemam likove pitati, stvarno ne mogu sada likove, mislim ono, mogu da razmišljam o top 5 anime, ali i zato mi treba malo vremena, ali što se tiče likova, to baš teško sad. Čak ne da, znam ni koji sam postavio pitanje. Da, ne znam zapravo ni koji mi omijel. Jel ovo igru bolje skinuti na kompu ili na fonu? Ja mislim da na oba. I onda kad imaš vremena za kompom, igraš za kompom, kad imaš na telefonu. Kad nemaš vremena, onda na telefonu. A tipa svejedno, mislim, nije FPS igra, tipa možeš podjednako dobro da igraš i na jednom i na drugom. Da, da. Mislim, ako imaš dovoljno veliki ekran na telefonu, a to je ono. Pa, dobro. Tipa ako to, ti je već... Da, to je Total Biscuit priča sad u ovom klipu. Kao zašto neke igre ono, suffer-uju kad igraš sad na fonu umjesto na kompo. Imaš ja ograničeno mislim... vreme. Koliko, gde mi to piše? Ne piše ti, ali u nekom trenutku će početi da zbrojava, tako da a, požavim. A, dobro, opušteno. E, okej, okay, čekaj, prvim šta će, Tortuka. Oceni svoje crtanje od 1 do 10, ja bih rekao da sam trojka. A ti? Pa ne znam. 5, možda srednje nešto. Okej, okay, da vidimo sad, ne mogu ništa osim da napadnem ovako. Ja imam neke mid-game karte. Okej, okay, a šta sad? Okej, okay, pa ne mogu ništa osim enter. Odbrojati, da. Je li to random nekad krene da odbrojava? Nije, ograničeno vreme, ali ja ne znam koliko je. Ako neko zna, neka napiše. Okej, okay, dobro. Dobro. Možda ćeš mi pobediti jer ovaj dek je stvarno loš. Pa nije ni moj dek nešto posebno, su tipa najosnovnije moguće karte. Da vidimo sad šta ću da radim. Imam konzolu, imam Xbox 360, PlayStation 3 i Nintendo 3DS. Najbolji protagonista iz video igre. Big Boss. Možda, ne znam, verovatno ne. Geralt onda. A meni bi možda bio tipa... Sirius Sam. Ne znam, u stvari, ne znam ko mi je najbolji protagonista u nekoj igri. Konačno sam dobio nešto dobro. You shall not wow, pass. You shall not pass. Zar nema copyright? To nisam očekivao taj line. Zar nema copyright na, to, na tu rečenicu? Vjerojatno ne, bilo bi glupo da ima copyright za rečenicu malo. Pa da, ali to je toliko očigledna rečenica, znači... Ono... Ali je shield better. Naravno će, you shall not. Yes. Da, drugačijom intonacijom je rekao, jeli? Okej, okay, da imamo sad šta ćemo da radimo. Da, nek se snima sve vreme. Da, snimamo. I šta ide da vidimo... Inače snimaš već sat vremena. Nema veze, to opušteno, totalno opušteno. Malo više. To je cool. Jebote šta radi ovaj tvoj ovde što nema napad uopšte, samo brani. Samo brani. Znači tipa ona samo, bukvalno samo brani. Da, on ne dobiješ, ne dobiješ štetu kad napraš njega. Aha. U principu. Okej, okay, ajde onda da, ne to nego, nego gde mi ovo, gde mi je karta. Gde mi je karta, ne mogu da nađem. Ne znam. Bukvalno ne znam sad gde je ta karta. Ne znam, ajde... Ajde ovako. I onda ajde ovako. Au. A moraš priznati da je to bila okej okay ideja. Jel da? Jeste. Okay. Ne, zapravo si uzao što... Aaa, uništi si sebe. Ali sam uništio i onog lika sa 4 napad, okej. Okay? Wow. Wow, koji je ovo lik, sviđa mi se, ovo je neki Stormpike Commando. Jo, okej, okay, polako. Chill. Ono, chill dude. Najbolji Far Cry 3, najbolji Far Cry deo je jedinica. Kecu, definitivno. Okej, okay, da imam sad šta ću radim, znači... Šta sad uradim? Ništa imam 6... Ajde, uradimo to. Uradimo to. I ajde da uradimo
Ovo, na primjer. Ok, može, ali dobro, ne sad. I ajde ovako. Hvala Nikola. Ok, sad vratno neko ko igra u igru, samo kao Rayjoy. Ne, tako, nek sam, zašto? Ne, ali... God damn it, Exen! Da, to. Ne možeš ništa naučiš! Da si manje čitao chat i više gledao šta radi, možda bih naučio. Ti koliko imaš tih minjena? Puno. Misliš kao u deku ili... Da, u rukama, no, a i na ovome. A, u rukama. A i na podijumu. Okej, okay, sad ti pon uništit ćeš me u sljedećem potezu. Pozdrav, da. Barka, Bardakot. Da ima restore. Besplatne pozdrave. To health all friends. Neće sjeći del ove, postavit će sve kako mi je rekao. Okej, ovaj je tipa... Možeš iseći. Reći mu da iseću posebno tvoj deo da te pozdravio. A što? Što bih to uradio? I da spamuje. Ajde, aj uradit ću ovo. Šalim se. Aj uradit ću to. I onda ćemo da uradimo ovo. Wow, šta ti je to? To nije fair. Što nije fair? 9 poena. A, mora napravim ovog lika ovdje. Da, ima 9 poena, ono. A ti pa možda guniš, jel da? Ti pa napadneš ga sa svima, ono. I to je to. Verovatno mogu, da ti ne lažu. Pa ne, ono, napadneš ga sa svima od ovih likova i to je to. Ne znam zašto sam možda igrao njega, ne znam. Imam tajni napad. Ako me ne unišiš sad u ovom potezu, imam tajni napad. Ali ti pa... Okej, okay, sreće s tajnim napadom. A da, imao sam tako dobar tajni napad. Znaš kako sam dobru ideju imao? Što si imao? Imao sam 2 farbola, čekao sam da imam 8 ovih da ti skinem 12 helta. Htio sam 12 helta da ti skinem odjednom. Tipa nisam htio da čekam ono jedan po jedan, sam htio 12 helta odjednom. Hoćeš još jednu? A još jednu. Ali izabrat ću neki drugi dek ovaj put. Ok, izabrat neki dek gdje nemaš ono insta kill. Evo imam 11 level. Gdje nemaš OP likove. Vade ovo nije OP. To je OP. Sa 40 ili spalo na 30, nooo. Ne znam šta propuštaj, sad kreće akcija. Nema veze, meni je 30 i... Nisam verao da ću imati 32. dan streamovanja. Ne, ja sam mislio ono kao, bit će 6 ljudi, ono, 7 ljudi. Dobiš tako bude, kada ćeš... Da, ti igraš prvi ovaj put, zamenit ću sve karte, onda ne znam tačno koji vam je ovaj dek. Tipa, zamenit ću... tebe i zamenit ću tebe. Da li znate koliko dugo vaš kanal postoji i koji tačan datum, nemam pojma. Moj je napravljen 22. decembra 2012. tako da. Ok, gain one mana crystal this time. Ovo je dobra stvar. E, čekaj, ću vidim ovu mapu, šta se ovdje dešava? Ovo je neka mračna mapa, vidiš. Hoću da vidim šta sve... Možda pustiš paukove, ovo je ligavo, ja mrzim paukove. Gdje pauk, a ovdje dole. Moram da idem, javim se na Facebook, ja mislim za mukota. Okej, pozdrav. Javit ću ti se posle. Okej, ću vidim šta se sve ovdje dešava, gledaj, ovaj ima neki kristalčić u oku. E, dobro, da imamo šta ću da uradim. Okej, ne mogu ništa. Osim ovoga. I onda bih mogao da uradim ovo. Okej, ajde da uradimo to. Ajde da uradimo to, ništa, ajde onda to. I onda, ajde da... Sad neki next level strategije da praviš u svojoj glavi. I ajde da uradimo onda odmah ovo. Moja obljena karta u Yu-Gi-Oh! Je Chaos nešto. Kao lik, izabereš dve dark karte, dve light karte sa groblje, pošalješ ih u... ovaj... izbaciš iz igre i onda prizoveš tog. Ne znam kako, Chaos Sorcerer, ja mislim. Ja sam voleo onu žensku verziju onog mađioničara i voleo sam Kuribo karte. Omiljeni Marvel heroj. Au, omiljeni Marvel heroj. Uff, Nightcrawler. Jao bre, pa dobro, to bi trebalo da bude verovatno Star-Lord. To nisam očekivao, to je dobro. Da, Star-Lord, Chris Pratt, mislim, ko ne voli Chris Pratta. Deal one damage, deal one damage... Kako se zove ništo može se teleportuje, je li to onaj Nightcrawler? Jeste, onaj... Ili Gambit? Onaj što je iz X-mena, što se u crnom dimu pre... Da, to je Nightcrawler. Gambit je isto jako cool sa kartama. Jeste, ali šteta što su ga pupovali u filmu, ono, znači u filmu je pup. Šta je ovo, ja nemam čudovištvo uopšte ovom deku, šta je ovo? Ja imam, ali ne mogu ništa prizovem, tipa ono, nemam mane. Okej, sad imam puno karata, ali ništa ne mogu prizovem. Nice. Puto random dimaze. Koliko igara imaš na streamu? 119. Wow, 119. Koliko si od njih igrao? Tipa 2, 12, 13.
20-tak možda. To je bilo sve kao Humble Bundle i onda imaš one pakete. Omiljeni YouTuber... omiljeni YouTuber. Hajde ovako, zašto da ne? Šta, omiljeni YouTuber, ko ti je omiljeni YouTuber? Total Biscuit? Total Biscuit, meni definitivno. Hoću njega. Ne, sviđa mi se tvoje kreativno ime za Hearthstone. Nikola Mesarović. Meni je Gortauri. Meni piše gore Nikola Mesarović. Meni piše za tebe Nemanja Miloslavljević. What? Poop. Znam. Okej, okay. Morao si to da igraš, jel da? Dobro. Mnogo mi je cool ovaj deck, samo što je slab. Kao cool je po čudovišnjima. Omiljeni YouTuber, ja mislim da je Jesse Cox zapravo. To bi onaj redhead. Da, da. Čekaj, ima deal one damage. Radio sam room tour, ali sam obrisao radić ponovo. Da, treba ti sad novi room tour, pošto imaš novi PC. Da, ali treba sredim sobu. Ajmo, ovo će da dealuje jedan damage. Će ovo da dealuje još toliko, imam li neki koji... Aha, ali ovo košta... Oni se znao ni da imamo ovu kartu. Okej, okay, ajmo ovako, pa onda ajmo ovako, pa onda ajmo ovako. Čekaj, šta? To će sve uraditi da bi mi uništio ovu kartu? Da, ono, tipa ne znam šta drugo uradim. Dobro, nisi mogao ništa mnogo više. Pa da, tipa ovi ostali likovi su mi svi... Mogao sam prizovem ovog jednog lika koji ne bi uradio mnogo oh. Wow, šta je to? Flash Hitting Gull, šta on ima kao... Dobije plus jedan znapad svaki put kad mi neki drugi minion pogine. Aaaa, oh, to nije cool. Tipa moram, zapravo tipa jesu. Moram njega da napadam, ono. Okay. Omiljena pesma, to mi se menja svaki dan. Tilt, ti da nešto ne bih hero. Okej, okay, ovo mi se sviđa. Ajde ovako. Ajmo ovako. Koju vrstu muzike slušate? Punk, rock, metal, jazz, blues, epska, orkestarska, ne, simfonijska. Svašta nešto. Sve što je navedeno, bukvalno sve ono. Nego sad ne smijem da pričam naglas, tipa šta radim, ono, mislim šta čitam. Da, da. Oh. Ne znam da bi bilo previše OP ako bih ovo pričao. Pa možda bi bilo, vjerojatno bi bilo previše OP, sve karte tvoje su OP. Tipa ove dve karte imaš ovdje su OP. Ne, ali mogu ti reći ovo baš zabavno, ako napito je. Okej, okay, Nikola pažljivo bira kada ću malo da mučim ovog pauka ovdje, ga čačka. Ali ako ne prizovem to, onda ćeš me ti uništiti ovim svojim. Ja ne želim da bi ti umiš. Aj, radi šta treba. Budi bitch. Očigledno rješenje. Wow. Ali to je moj Nightblade. To je bio moj Nightblade, no... zašto kažem da sam noobu kada super igram Rocket League? Stvarno misliš da super igram Rocket League? A ja ne znam možda nikako je igrati Rocket League, sam to tipa nikad probao. Ništa, ide da... Draw a card. Da, imam toliko igara na Steamu zato što, mislim, ako mi se svidi jedna igra, želit ću da je kupim. Bez obzira na to da li sam je već prešao ili da li imam multiplayer, jer podržavanje developera je, ja mislim, jako važno. Ako već imam šanse da kupim. Ne znam zašto sam to u stvari uradio, to mi nije trebalo. Kad sam mogu da uradim ovako. Ali dobro. I tipa mogao bih da uradim ovo. Čisto da moraš njega da napadneš. Okej, okay, ajde polako. Aha, znači magične karte mogu da zaobiđu u taunt. Je da. To je nešto što si mogao da pomeneš. Oh, ovo je dobro. Ako ti uništim ovog, samo nevim random. Minjene. Wow, i to dobiješ lika koji ima 4 health, ono. Nice. Da, kad god ovaj minion dealuje damage... kada... Aha, vidim. Ovaj deck je zapravo dobro. Ne, primetio sam ono. Okej, okay, Denisa, šta ću raditi, imam 7. Nek se ne da li dolaziš u Novi Sad. Doći ću... Planiram nekad uskoro posjetiti neku rodbinu tamo, ali što se tiče nekog
tipa događaja koji da ću moći da vas vidim, tipa u Novom Sadu se 4. maja održava May the 4th, mislim ono, Star Wars dan, tako da ću tad biti tamo definitivno. To se održava? Da. Hoću ja? Da, da, aj zajedno. Mislim, ja idem sa jednom drugaricom, okay. Draganom, tako da ono. O, to je maj, to je... Da, ima vremena do tad, ali... Hoćeš da vidiš na premijeru ovog Star Wars? Nego šta, naravno, naravno. Odlično, to bismo mogli nešto. Ja, dammit, ne znaš šta da radim. Da li ću ja praviti neki skup? Pa... Mislim, na ovom skupu bi se pojavilo 10 ljudi. Na kakav, na šta, koji skup, šta? Pitao me da li ću da pravim neki svoj skup. Aha, aha. Ne, za skup ti treba bar 10 youtubera, ono. Da. Ne znam što da radim. Okej, okay, samo polako, take your time. Znam, pošto ti ovo je jako jak, onda ću morati nešto ovako da uradim. Wow. Okej. Okay. Kaden. Kaden, to je legendary kart, ja mislim. Yeah. Well, te... Ne znam. Well, bitch. Da li smo čisti Srbini? Bitch. Bitch. Kao da je bitno. Take this, bitch. Pozdrav, Vuki. There you go. And there you go. And... Wow! And here you go. Sad tek vidim sve nas pretvori u ovcu. Ja tebe puštam, a ti to radiš, okej? Okay? Kako vam puštaš? Okay. Imaš opet deck. Okej, okej, okej. Imaš opet deck. Zapravo sam te puštao sve vrijeme, kako ne vidiš? Znam, znam, ali to je zato što imaš opet deck, ja bi tebe puštio, imaš, dobro, ja ne vidim. Okej, okay, jel hoćeš u ovcu, sad ću to ovcu uvišći. Tipa ovca će da diluje ono poslednjih, poslednjih. Ne, ali fora što nemam ništa posebno, vamo. Ja mislim da... Treba da osvojiš neke karte pa tijek onda igram, ovo je malo jednostrano. A pa da, mislim, gledaj, imaš likove koji imaju ono six, tipa ubit ćeš me svojim u sljedećem potezu, ono. No... Nikola, da li ti nek se može znati nekog poznatog youtubera koji je bio na Balkan Tube Festu? Pa ono, upoznali smo ih sve. Mislim, nek se više upoznali. Upoznali smo sve likove koji su bili ono, na Balkan Tube Festu. Zašto ostavljate čudne linkove u chatu? To je... Mislim, niko neće kliknuti na to svakako. Koji je point? Ok, želim samo prizovem ovog jednog da vidiš Grula. Jako dobra karta. Cool. I ti pa sad sam mrtav, jel da? I vjerojatno. Pa ne, ne moraš ni da izbacuješ ništa, tipa napadni... Da, samo da ga vidiš, ovo je mnogo moći. Ajde, ajde da ga vidim. Wow, Gruul, delo je cool. Sviđa mi se njegov ovaj... Na kraju svakog poteza dobije je plus 1 plus 1. To bukvalno nije fair. Ne, izabrao si jači dek nekom malo prema, više sam šansi imao malo prema te pobedim. Kad ja stvarno ne znam šta su moji dekovi. E, ali cool. Cool. To ti je motivacijona. E, ali ja mogu da dobijem šta igrajući prosto ovako. Da, da, da. Tipa dobijem neku dobiješ kartu. Dobiješ kao leveluješ, plus imaš, izađi sad iz svega ovoga. Okej, okay, sad ću izađem. I onda dole imaš znak uzvičnika, vidiš kao ovo dole. Gde mi stoji znak? Aha, ovo quest log. Da, i onda tu imaš questove dole. I kad dobiješ gold, jedan paket karata košta 100 golda. Viš dole? Gde tačno? Vidim, imam win 5 practice games. Dole, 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 da, da, to. Okej, okay, moram pobedim 5 practice game-ova. Super Nikola, sve čestitke, zašto? Okej, okay, hoće li to bude to za što se tiče Hearthstone, da pređemo na Keep Talking? Može, ja samo treba da odim na 2 minute. Pa ću pozirati, vidimo se 2 minuta, požurit ću. Okej, okay, eto, ljudi, vraćamo se, čekaj, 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 jesi tu? Ti možeš ostaneš. Okej, okay, da ostanem da nešto pričam ljudima, ono. Možeš da tabuješ, pa vidiš stream i da odgovaraš na pitanje dok ja nisam tu, recimo. Ajde, ajde, to ću da radim. Znači, odgovarajte ljudi, postavite okay. Pitanja dok se Nikola ne vrati. Be right back.